zahvaljujući meni idete na svetsko prvenstvo, svi vi. Šta vi, ne razumem šta hoćete. Ja sam imao običaj fudbalski da se svetim ovim drugarima koji su igrali protiv mene ili grubo ili su bili bezobrazni prema meni. Mm-hmm. Evo, to je jedan od tih ljudi je i Marić koji je u lepom sećanju ostala ove tri slike koje su bile, gde sam ga ja na našoj utakmici ovde u Beogradu tri puta bacao i čekao da on ustane. Za neke nesportski, a za mene je sportski, jer bolje napraviti ovakav gaf nego udariti i neko polomiti nogu kao što je on hteo meni da polomi nogu. Znači, to je bilo posle tog ekscesa, da? Da, to je posle toga i to sam mu rekao. Doćeš ti na Marakanu i doživećeš lepe stvari. Toga Marić sa boksarskim rukavicama, možda se pripremao ponovo za duel sa tobom? Pa moguće.